Mi u komesarijatu se sećamo etničkog čišćenja i Oluje kao u tom trenutku mislili smo najtežeg što je ikad moglo da se desi i mislili smo da takve nepregledne kolone i tako nešto nikad više neće moći da se desi. Nažalost, već za 4 godine smo ponovo imali istu situaciju kada su isto tako nepregledne kolone dolazile sa prostora Kosova i Metohije. U tom nekom trenutku preko 700 kolektivnih centara smo morali da otvorimo kako bismo zbrinuli najugroženije. Odmah nakon toga smo krenuli da u skladu sa svojim nadležnostima i zadacima pokušamo da obezbedimo ono što se kaže slobodan izbor, da li želi neko da se vrati u mesto svog porekla ili da se integriše. Nažalost, a evo ovde danas pričamo o jednom od aspekata tih uslova za povratak, puno toga uz stalno i konstantan pritisak na međunarodne organizacije koje nadziru ostvarivanje prava, nismo uspeli i nisu uspele u punoj meri da se vrate. Kada pričamo o stanarskim pravima, svi znamo o dospelima neisplaćenim penzijama, svi znamo veliki problemi sa obnovom imovine o kojima isto puno ljudi upoznato i suočavalo se. Evo sad, čak i sad kada smo kroz regionalni program imali obavezu da proverimo šta je sa obnovljenom imovinom, često smo iz Hrvatske dobijali izveštaj da obnovljenoj imovini ne može da se priđe jer nema puta. Znači, čak i to što je rađeno nije bilo sa namerom da se tamo stvarno neko vrati. A onda i ovaj možda najteži i najbolniji moment o kome danas pričamo, rešavanje, znači, pitanja nestalih lica. U isto vreme mi ovde u Republici Srbiji smo krenuli sa podrškom integraciji, preko blizu 40.000 porodica je podržano, bilo kroz stambeno zbrinjavanje, bilo kroz različite aktivnosti ekonomskog osnaživanja, a i znači, pomoć u ostvarivanju kulturnih i drugih prava na koje imate, kao što je i podrška, kao što je koleginica na početku rekla, i vašim udruženjima i omogućavanju da vaša prava ostvarite na organizovan način. Pre početka svega ovoga sam slušala jednu užasnu priču o tome kako pravda u Hrvatskoj nije mogla da bude zadovoljena, sa kakvim se porodicama sve problemima suočavala da bi rešila i ostvarila svoja prava. Na kraju bi još ispalo da mora ogromna sredstva da plati zarad sudskih troškova. Taj nedostatak pravde, znači to da niko nije odgovarao za sve ove strašne zločine, mislim da ostavlja jednu stalnu gorčinu, jedan stalan osjećaj nepravde i očigledno je znak da u stvari nema prave želje za pomirenjem, koji u stvari samo postaje jedna prazna fraza.